Kad smo još zdravi i nismo oboleli od gripa, naravno, naša ishrana treba da bude zimska, da uzimamo više hrane koja sadrži proteine, jer se od proteina i stvaraju ćelije koje čine naš imunitet i koje nas praktično brane od svih mikroorganizama i virusa i bakterija i parazita. Znači, ishrana treba da bude jača nego u letnjem periodu, da sadrži dosta namirnica životinskog porekla, mleko, meso, jaja, riba, s akcentom da to budu, znači, proteini sa manje masnoća. Znači, ako biramo meso, da to bude belo pileće meso i riba, da ne jedemo isključivo svinjsko meso, da teletina bude zastupljena isto na našem jelovniku, bez masnih delova, da kažemo. A kad obolimo od gripa, i naravno tu su voće i povrće kao izvori vitamina i minerala koji takođe utiču na povećanje naših odbrambenih sposobnosti. Kad već obolimo od gripa, onda je situacija potpuno drugačija. Visoka temperatura, groznica, uopšte celokupno stanje organizma ne dozvoljava da mi jedemo jaku i kaloričnu hranu, niti smo u mogućnosti, niti treba da se forsira takva ishrana, pošto je organizam već dovoljno opterećen virusom i naša ishrana treba da se svodi pre svega na unošenje dovoljne količine tečnosti, vode, limunada, koje će biti zaslađene medom ili nezaslađene, i naravno na tečnu hranu, čorbice sa povrćem, sa lako svarljivom vrstom mesa, kao što smo rekli, belo pileće meso, i da to bude manja količina hrane, jer to nije period kada mi treba da jačamo naš imunitet, nego prosto treba da ostavimo organizmu dovoljno prostora da se izbori sa virusom, a ne da ga dodatno opterećujemo unosom kalorične hrane i veće količine, znači, hrane. Pa tako deca tu uvek najviše nadrljaju, roditelji insistiraju da više jedu, da jedu hranu koja će da im pomogne da se reše tog virusa, a u stvari je obrnuto, znači ishrana treba da bude jača pre nego što se razbolimo, a kada se razbolimo prosto treba da pratimo znakove koje nam organizam šalje, a to je da jedemo, znači, lakše svarljivu i manje kaloričnu hranu.